Evo sad nekih događaja, još jedan događaj od mnogih događaja koje sam doživio na tim mojim putovanjima. Krenuo sam iz Međugorja preko Neuma prema Dubrovniku i stigao sam u Dubrovnik i krenuo sam onda prema Crnoj Gori. Međutim, negde kod Ivanjice sam skrenio levo, pa sam otišao za Trebinje. U Trebinje sam stigo negde oko 7 sati predveče, izgubilo mi se svetlo na motoru i na ulazu u samo Trebinje vidim četvoro mlađih ljudi sjede ispod drveta i piju i vidim veliki autoservis piše, a oni upravo su zatvorili radnju i sjeli ljudi da popiju pivo. Ja ih zamolim da nemam svetla na motoru, da mi pomognu. Oni su to nekako ladno primili. Međutim, kad su videli da odakle sam došao i s čim sam došao i gde sam stigao, ustali su ova dvojica, pa jedan gleda sijalicu, jedan gleda žice dole da vide šta je, zašto nemam svetla. A ova dvojica, ovaj jedan posmata, a ovaj drugi uzo i telefonira. I prošlo je to jedno 10 minuta, oni su tu gledali, međutim nisu odmah ustanovili, tek su kasnije otklonili kvar. U međuvremenu, posle jedno 10-15 minuta, stiže jedan auto, kako, ne znam koje marke, ali dosta luksuzan auto, i pita, iziđe jedna lepa žena i kaže, ko je ovde Blago? Pa ja se malo iznenadio, otkud me neko ovde zna. Kažem, ja sam. E, kaže, vidiš, ja sam montažerka na televiziji Republike Srpske, a jedan od ovih, kaže, ovo je moj suprug, jedan od tih majstora, pa me je nazvao, kaže, da ima interesantan slučaj, pa bi hteli snimiti jedan prilog o vama, ako bi pristali. Pokažem ja, nema problema. I seli smo tu, momci su još skuvali kafu, popili, kaže, kako ćemo, gde ćete biti sutra, pošto je petak bio, oni subotom ne rade, ali kaže ja ću obezbediti ekipu da dođe sutra, sam mi recite gde ćete biti. Pa kažem ja sad idem u grad, pošto je to na ulazu u grad, pa ću u gradu naći negde sobu, prespavaću, pa ćemo se čuti telefonski. Tek jedan od ovih majstora, tu je jedna spratnica, pored tog servisa, i gore na balkonu žena i pita tu ženu, jel ima soba? Kaže, žena ima. Ne ideš ti nigde, kaže, odavde, ovde ćeš ti prespavati. I tako se dogovorimo i eto, momci mi obezbedili tu spavanje, tu sam prespavao i ujutru za 9 sati smo se dogovorili. I u 9 sati stiže džip, sa snimateljkom i sa kamermanom. I jako prijatni ljudi, tu smo se malo šalili i onda su snimali moj ulazak u Trebinje. Ja sam vozio motor, pa snimaju ulazak, pa snimali su izlazak, kad krećem dalje i tako dalje. I tu ova voditeljka, jedna cura, jako simpatična, šalila se sa mnom, sedne na taj motor, pa kaže šta misliš Blago će ovo mene izdržati i tako dalje i tako dalje. I snimili su taj prilog dok su oni snimali, ovaj jedan od majstora došao i gleda neki broj dole na motoru. I kaže preko telefona kaže diktira broj ovome drugom, posle sam saznao, to je drugi majstor koji je u gradu, i onaj kaže odande ima taj broj.
I posle jedno 10 minuta su ti stigli, doneli mi novu gumu, jer su procenili da mi je na zadnjem točku otišla guma. I tako da sam eto doživio jedno predivno iskustvo kako ljudi mogu da pomognu i da ima još danas dobrih ljudi. Ovim putem želim da ih pozdravim i da im se zahvalim na svemu. Kupili su mi gumu, kupili su mi još neki sitni poklon i tako smo se rastali. Ja sam nastavio dalje prema Nikšiću i čuli smo se jednom, ali ovim putem ih još jednom pozdravljam. Toliko za ovaj put.